Koliko je 20.000 darca, budimo obazivi, znajmo da naš rat, kako kažu apostoli, nije protiv tela i krvi, nego protiv duhova, zlobe u podnebesju i da đavo ričući traži koga će da proždare. Dakle, samo jedno takvo budno stanje, jedno neprestano straženje nad sobom daće nam mogućnosti da iz ove opake i paklene đavolske borbe uz pomoć Božju izađemo kao pobednici. Ako se ne neguje svaki osjećaj, pa i osjećaj bogočežnjivosti iščezava, u duhovnom pogledu taj proces je brži, jer za protivnika našeg stremljenja nemamo samo navike i sebeljublje, već i neprijatelja našeg spasenja, đavola. Evo kako to opisuje sveti Grigorije Sinajti. Mi koji smo primili duha života u Hristu Isusu, trebalo bi da ga čistom molitvom u srcu herubimski razgovaramo sa Gospodom. No mi, ne shvatajući veličinu, čast i slavu, blagodati, preporoda i ne starajući se da uzrastemo duhovno kroz vršenje zapovesti, pa da se popnemo do stanja umnog bogoviđenja, mi se prepuštamo lenjosti, dopuštajući da nas porobe strasne navike i da padnemo u bezdan neosetljivosti i tame. Događa se čak i to da izgubimo i sećanje na Boga, a kakvi treba da budemo kao čeda Božija po blagodati, o tome ni pojma nemamo. Verujemo, ali ne delatnom verom i po obnovi duhom kroz krštenje, ne prestajemo da živimo telesno. Ako se nekad i desi da se pokajemo i počnemo da ispunjavamo zapovesti, ispunjavamo ih samo na spoljašnji, ali ne i na duhovan način. Naše duhovno nastrojenje je bitno u svemu što radimo. To su ostalo mi reči Gospodnje iz Evanđelja. Ako oko tvoje bude zdravo, sve će telo tvoje svetlo biti. Drugim rečima, ako su moji unutrašnji osjećaj i cela moja unutrašnjost pravilno nastrojena, sve ostalo će vremenom uz pomoć Božju doći na svoje mesto. Monah treba da bude prisutan u svakom poslu koji obavlja, nastojeći da pažnju razvije do maksimuma, a ne da ide okolo kao muva bez glave. A i Mirjanin isto tako. Praštite, braći i sestre, s nama grešnima i drugima i svima, da se u miru pomolimo i da molitva naša bude Bogu ugodna. Svjati Bože, svjati krepki, svjati bezmerni, pomiluj nas. Pazi Bogu i duhovi tvojemu, dok imen glas treći, pevajte Bogu našem, pevajte, pevajte caru našem, pojte. Pojte Bogu našemu, pojte, pojte carevi našemu, pojte. Svi narodi zapljeskajte rukama, pokliknite Bogu glasom radovanja. Pojte Bogu našemu, pojte, pojte carevi našemu, pojte. Pojte Bogu našemu, pojte. Pojte carevi našemu, pojte. Premudrost. Čitanje iz dela svetih apostola. Pazimo. U dane one, apostoli koji se rasješe od nevolje, koja nasta zbog Stefana, prođoše sve do Fenikije i Kipra i Antiohije, ne propovedajući reč nikome do samo Judejima, a neki od njih bejahu Kiprani i Kirinejci, koji ušavši u Antiohiju, govorahu jelinistima propovedajući evanđelje o Gospodu Isusu, i ruka Gospodnja bejaše s njima, i veliki broj ih poverova i obrati se Gospodu, a dođe reč o njima do ušu srce u Jerusalim i posla se Varnavu da prođe sve do Antiohije. Kad ovaj dođe i vide blagodat Božiju, obradova se i molja se sve da iskrenim srcem ostanu u Gospodu, jer beše čovjek blagi pun duha svetoga i vere. I obrati se mnogi narod Gospodu, Varnava pak izviđe u car da potraži Savla, i kada ga nađe, dovede ga u Antiohiju. I oni se celu godinu sastajaše sa crkvom i učiše mnogi narod,
I najpre u Antiohiji učenici biše nazvani hrišćani, a učenici odlučili se da svaki od njih, koliko ko i mogaše, pošalje na pomoć braći koje življaku u Judeji. Ovo ju činiše, poslao stišta rešinama preko ruke, Varnavine i Savlove. I duhovi tvojemu. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Jačaj i napreduj caroj radi istine i krotosti i pravde. Aleluja, aleluja, aleluja. Zavoleo si pravdu i omrzao bezakonje. Aleluja, aleluja, aleluja. Premudro sprosti usliši svjatra evanjelja milosti. I duhovi tvojemu. Čitanje svetog evanđelja o Jovanu. Slava tebe, Gospodi, slava tebe. Pazimo. U vreme ono dođe Isus u grad samarijanski zvani Sihar. Blizu sela koje dade Jakov Josipu, sinu svojemu. A onda beoše izvor Jakovlje. Isus pak umoran od puta seđaše tako na izvoru. Beše oko šestoga časa. Dođe žena iz Samarije da zahvati vode. Reče joj Isus, daj mi da pijem. Jer učenici njegovi bejahu otišli u grada kupe hrane. Reče mu žena Samarijanka, kako ti koji si Jude, tražiš od mene Samarijanke da piješ? Jer se Judeji ne druže sa Samarijanima. Odgovori Isus i reče joj, kad bi ti znala dar Boži, i ko je taj koji ti govori, daj mi da pijem, ti bi tražila od njega i dao bi ti vodu živu. Reče mu žena, Gospode, ni vedra nemaš, a studenac je dubok, odakle ti onda voda živa? E da li si ti veći od oca našega Jakova, koji nam dade ovaj studenac, i on iz njega pijaše, i sinovi njegovi i stoka njegova. Odgovori Isus i reče joj, svaki koji pije od ove vode opet će oženeti, a koji pije od vode koju ću mu ja dati, neće oženeti do veka, nego voda koju ću mu dati postaće u njemu izvor vode koja teče u život večni. Reče mu žena, Gospode, daj mi tu vodu da ne ženim i ne dolazim ovamo da zahvata. Reče joj Isus, idi, zovi muža svojega i dođi ovamo. Odgovori žena i reče, nema muža. Reče joj Isus, dobro kaza, nema muža, jer si pet muževa imala i sada koga imaš nije ti muž, to si pravo kazala. Reče mu žena, Gospode, vidim da si ti prorok, oci naši klanjaku se Bogu na gori ovoj, a vi kažete da je u Jerusalimu mesto, gde se treba klanjati. Reče joj Isus,
Ženo, veruj mi da dolazi čas kada se nećete klanjati ocu, ni na gori ovoj, ni u Jerusalimu. Vi se klanjate onome što ne znate, a mi se klanjamo onome što znamo, jer je spasenje od Judeja. Ali dolazi čas i već je tu, kada će se istinski bogomojci klanjati ocu u duhu istini, jer otac traži da takvi budu oni koji mu se klanjaju. Bog je duh i koji mu se klanjaju u duhu istini treba da se klanjaju. Reče mu žena, znam da dolazi Mesija zvani Hristos, kad on dođe objavit će nam sve. Reče joj Isus, ja sam koji govorim s tobom. O tom dođoše učenici njegovi i začudiše se što sa ženom razgovara, ali nijedan ne reče šta tražiš ili što govoriš sa njom. A žena ostavi svoj krčak i otide u grad i reče ljudima, hodite da vidite čoveka koji mi kaza sve što sam učinila, da nije on Hristos. Iziđoše dakle iz grada i pođoše njemu, a umeđu vremenu moljahu ga učenici njegovi govoreći, rabi, jedi. A on im reče, ja imam jelo da jedem za koje vi ne znate. Tada učenici govorahu među sobom, da mu neko ne donese da jede. Isus im reče, jelo je moje da vršim volju onoga koji me je poslao i izvršim njegovo delo. Ne kažete li vi da su još 4 mjeseca, poće nastati žetva? Eto, obelima, podignite oči svoje i vidite njive, kako se već žute za žetvu. I koji žanje prima platu i sabira rod za život večni, da se raduje zajedno i koji seje i koji žanje. Jer u tome je istinita reč, da je drugi koji seje, a drugi koji žanje. Ja vas poslah da žanjete, gde se vi niste trudili, drugi su se trudili, a vi ste u trud njihov ušli. A iz grada onoga mnogi od Samarijana poveroše u njega, za reč žene koja je svedočila, kaza mi sve što učinih. Kada dakle dođoše k njemu Samarijani, moljahu ga da ostane kod njih i ostade onda 2 dana. I mnogo ih više verova za reč njegovu, te ženi govorahu, sad ne verujemo više zbog tvoga kazivanja, jer sami smo čuli i znamo da je ovo zaista spasitelj sveta. Braći i sestre, uvek se u ove nedelje čita ovo sveto evanđelje o Samarijanki. I to je velika pouka za sve nas.
Gospod je došao na izbor koji je udaljen od grada, ranije nije bilo tako, i u svetoj zemlji nema toliko mnogo vode, nema toliko mnogo izbora. A sveti oci su baš birali takva mesta, recimo egipatska pustinja, isto tako, što to je sve bila pustinja, ali neki izbor je bio na ne znam koliko kilometara. Pa moralo se ide daleko da se donese voda. I to, naravno, bez vode ne može se živi. Jeste bila muka, ali je to narod normalno radio, kao što su nekada deca išla peške kod nas po 7-8 kilometara u školu i vraćala se. I tako je Gospod došao na izbor i poslao učenik svoj u grad da kupe nešto za jelo. I tu se našla jedna Samarijanka. Samarijani su imali neke veze sa Jevrejima, ali su odstupili, što kaže, i tako da su bili kao neka vrsta sekte i Jevreji su ih jako prezirali. Tako da je bilo zabranjeno sa Samarijom da se razgovara, kamo ni da se opšte, da se, znači, sa nekima im je bilo dozvoljeno da jedu, sa drugima da spavaju u istoj sobi, a sa nekima nisu smeli ni da pričaju. E sad Gospod kaže toj Samarijanki, jednoj prostoj ženi, nepismene, tražio je vode da pije. I ona se začudila, znači kako ti koji si Judejac, razgovaraš uopšte sa mnom. A Gospod onda kaže, e kad bi ti uzela od ove vode koje ja dajem, kaže, ne bi žernala. Ne bi morala da laziš svaki dan ovde da kradeš 5 kilometara, da se mučiš. Sad žena, naravno, se obradova, kaže, daj mi Gospod tu vodu da se ne mučim, da ne dolazim. A on kaže, dovedi muže. A ona kaže, nema muže. I on kaže, pravo si kazala, znači, ima si 5 muževa, a ovaj sad koga imaš, kaže, nije ti muž. Znači, Gospod sve videći, koji zna šta je na dnu okeana, šta je u sredini drveta, i sve vidi, prozire, znači, rekao je ženi istinu, i ona se zapanjila. I kaže, Gospode, vidim da si ti neki prorok. I odmah, što kaže, jednoj nepismenoj ženi koja ga prvi put vidi na takvom jednom takvom ambijentu, dolaze reči, kaže, a kažu da treba da dođe neki mesija, treba da se pojavi na svetu. Vidite, jedna žena, znači, koja je došla u kontakt sa Hristom, bila s njim samo nekoliko minuta i čula nekoliko reči, kod nje se odmah javila ta ideja. A Judejci, književnici, fariseji i svi drugi koji su godinama čitali knjige i znali kako, šta treba da se desi, oni ga nisu poznali. Nisu ga poznali, stalno su nešto ispitivali, gledali su čudesa koje Gospod čini, ali uvek im se javljala nova sumnja, pa su ispitivali, pa su tražili nove dokaze, tako da 3 godine čovjek Gospod učinio velike čudese koje niko pre njega nije činio. Međutim, što kaže, njihova su srca bila otvrnula u grehu, ali oni će manje biti osuđeni nego mi danas. Jer mi imamo 2000 godina Hrista sa sobom. Mi se pričešćemo telom i krvlju Hristovom. Znači, i opet većina ljudi uopšte ne veruju. Čak i većina onih koji dolaze u crkvu. Svojim delima, što kaže starac Pajsije, mi pokazujemo da ne verujemo. Kad dođe neka mala opasnost, svi su se razbežili, svi su se uplašili, mnogi su upali psihoze. Znači, to je znak neverja. Znači, tamo gde nema vere, tamo gde nema blagodati, tamo se ukorenjuju strahovi, depresije i ostale stvari. I kako lepo kaže starac Pajsije u ovoj njegovoj besedi, mi nemamo tu bogočežnjivost. Izgubili smo, znači, mi se odušajemo kad dođemo u crkvu i kad malo osetimo početne blagodati. Posle kad treba da se revnuje i da se krene dalje i da imamo tu bogočežnjivost, znači,
da naša duša razgovara zaista sa Bogom, da se popnemo na tu lestvicu, što kaže, koja nam je otvorena, i da stignemo tamo gdje treba da stignemo. Mi se zadovoljavamo da budemo kao psi. Pas u Novom Zavetu to označava bezbožnika, nevernika. I onda druga Samarenka je rekla, znači kada je tražila da Gospod pomogne njenoj ćerci, a Gospod kaže, ja sam došao samo izgubljenim ovcama doma Izraeljeva. Gospod je morao stalno to da ponavlja, da ne bi Judejci imali izgovor. Jer da je rekao da je došao za nas da bošte, oni bi rekli da on nije ni došao za njih i imali bi izgovor što ga nisu slušali. Zato je Gospod stalno to ponavljao. I onda kaže, Gospod, ne treba uzeti hleb od dece i baciti psima. Deca to su vernici, a psi su nevernici. A ona žena kaže, da, ali psi jedu od mrva što padaju. Satrpio se gospodara njihova. Znači, jeste, mi smo ti nevernici, mi smo ti. Ali da ne može malo jedna mrvica od te blagodati da dođe na nas. A onda Gospod kaže, ovo ženo, velika je vera tvoja. Velika je vera, znači ljudi koji nisu ni ušli u crkvu. Velika je vera bila Turaka u prizoru, kada je bila kolera, pa su došli, zamolili naše sveštenike da održe liturgiju i da naprave litiju, pa je stala kolera u prizoru i prestalo umiranje ljudi. A mi danas pobegnemo iz crkve. Kad je nevolja, odnosno donesemo mere da ne može se ide u crkvu. Znate, znači, gde je tu sad naša, za 2000 godina mi smo trebali da uznapredujemo, da smo sad svi, što kaže, Gospod nam iznenadio jedne Nemanjice da imamo u našem narodu, što kaže, koji su 200 i više godina vladali, i koji su se svi posvetili, koji su nas ostavili, Sveti Sava nam ostavio nauku, života, sažvakana, pa je to posle prežvako i vladika Nikolaj, i Java i Justin. Pa smo iznadili toliko mučenika. I onda smo se poveli za jednim zapadom koji je pao pre 1000 godina. I danas, što kaže, opet većina nije niti u crkvi, niti u veri. Čak i oni koji su u crkvi. Kome posti sve postoje. Znači, i svaku sredu i petak kažu da se izbaci iz crkve, to su naši kanoni. Ko ne dođe tri puta nedeljom u crkvu, znači, a može da dođe, da se izbaci iz crkve. Kad bi mi primenili taj kanon, ne bi bilo 0,5% pravoslavnih, možda i manje u ove zemlje. A onda se čudimo što nas satana uništava, što nas satanisti uništiše. Pa da smo mi malo stado, kao što Gospod kaže, ne boj se malo stado. Ili moj otac odlučio da nam da carstvo, ne bi to tako bilo. Kad bi svi stali i reknuli, Srbija je loša, jer sam ja najgori, jer sam ja loš. Odmah bi se Srbija popravila. Sad mi stalo vidimo krivicu u nekom drugom, a u sebi najmanje. E zato nam je tako, i zato nas pobeđuju, što kaže satanisti, šta su satanisti? Oni su komarci. Znači, nemaju Boga u sebi, nemaju ničega, imaju samo svoju budalaštinu, svoj satanizam. Što kaže, oni sada su, što kaže, u paklu i bit će i u večnosti. Znači, šta mogu ako nam telo ubiju, a ne mogu dušu? Nismo mi deca nekih plašljivih miševa i zečeva, nego smo deca Svetog Save, deca Miloša i Lazara, deca velikih srpskih junaka iz prvog srpskog ustanka, iz drugog srpskog ustanka, iz turskih ratova, iz balkanskih ratova, iz prvog svetskog rata. Jedan Srbin, nije mu bilo teško da 700 puta ili 900 puta kaže Oče naš, a nama je sve teško. Ne možemo tri puta da ponovimo. Oče naš i Bogorodice Djevo i jednom vjerujem. Pa nekad uradimo, pa nekad ne uradimo. E to je to. Znači, jedna naša, što kaže vladika Nikolaj,
jedna naša velika greška je nestrpljenje i to nas skupo košta u našoj istoriji. Ali druga greška je ovo naše, da kažem, naša nebriga za sobstveno spasenje. Od naroda koji je bio bogočežnjiv, koji je opisan kao najbolji narod pod svodom nebeskim, samo pre 500 godina mi smo postali jedan narod koji gleda reality show-ove, koji je postao narkoman informacija i onda nema vremena za molitvu, nema vremena ni za šta i tako. Koji se upleo u satanizam, ljudi su spremni da prodaju za jedan sendvič, da prodaju svoju decu, da prodaju svoju državu, da prodaju svoju budućnost. Znači, za male pare, jedna nekolicina ljudi da prodaju celu državu i ceo narod u ropstvu, u užasu. Ali nismo bolje zaslužili, zato što smo Boga ostavili. Zato što smo odmah krenuli za Titom, kada je došao Tito, odmah za Milošević, kada je došao odmah za ovim. Pa sad je princip ispumpanog balona. Sad narod ne može da krene nigde. Ne može zato što nemamo Boga u sebi. Treba da se potrudimo, opet da se vratimo na tu bogočežnjivost. Da nam je teško ako se uvijek ne pomolimo. Da nam je teško ako se uvijek ne pomolimo. Da nam je teško ako propustimo neku molitvu, našu ili crkvu i tako da. A ne da bežimo, što kaže, kad je molitva, svi na drugu stranu. Kaže, onaj popričite i crne i crvene. Ako je duža molitva, svi napadje, bežimo. Ne postoji privatna molitva u crkvi. Nije krištenja privatna molitva. Niti je venčanje privatna molitva. Znači, to takva blagoda dolazi i kogod može, može slobodno da prisustuje. Da se napuni malo blagodati. Ili kad je parastos, neki použite pa pomenite u sebi imena svih svojih upokojenja. Pa će i oni biti, što kaže, dobit će jedan parastos više. Mi će spašiti. E, to je ono što nama nedostaje. Znači, ne briga za naše spasenje. Moramo da se, što kaže, ne traži Gospod nas mnogo, traži da imamo veru i nadu, da imamo strpljenje i da zaista se probudi nama ta čežnja. Da se popne već, da se ne vrtimo stalno oko crkve. Mi smo stalno okolo crkve u portu i hoćemo, uđemo, izađemo i tu se vrtimo. Ali treba ući u tu crkvu i ostati i popeti se na lestvicu. I preći taj prvi i drugi korak. Mi se svi vrtimo, nismo ni prvi napravili kako treba. Da se probudimo, braći i sestre. Što kaže, Gospod nam je dao ovo sve kao opomenu, kao veliki petak na ceo svet. Pa je sad opet nas vaskrsao, je da iskoristimo ovo vaskrsenje, da se mi probudimo i da mu se vratimo kako treba. Onda će Gospod sve ostalo nama da vrati onako kako da. Vratit će nam ljude kao što su bili Nemanjići danas podobno. A stvar je u nama.